и близу беше Пасха еврейска, и изиѓе Исус у Јерусалим. И нађе у цркви где седе они што продаваху волове и овце и голубове, и који новце менјаху. И начинивши бич од узица, изгна све из цркви, и овце и волове, и менјачима просу новце и столове испремета. И рече онима што продаваху голубове: «Носите то одавде и не чините од дома оца мог дом трговачки». А ученици се његови опоменуше да у писму стои: «Ревност за кућу твоју изједе ме». А јевреји одговарајући рекоше му: «Какав нам знак показујеш да то можеш чинити?» Исус одговори и рече им: «Развалите ову цркву и за три дана ću је подигнути». А јевреји рекоше: 46 година грађена је ова црква, а ти за три дана да је подигнеш?» А он говораше за цркву тела свог. А кад уста из мртвих, опоменуше се ученици његови да ово говораше и вероваше писму и речи коју рече Исус. А кад беше у Јерусалиму на празник Пасхе, многи вероваше у име Његово, видећи чудеса Његова која чињаше. Али Исус не повераваше им себе, јер их све знаше. И не требаше му да ко сведочи за човека, јер сам знаше шта беше у човеку.